veče. Potpuno zaslužena pobjeda Vojvodine. Ja čestitam igračima i mom kolegi Vignjeviću. Umeli su da iskoriste sve naše slabosti, koje su ovako dosta očigledne već jedno duže vreme. Nismo uspeli da to sakrijemo. Golovi su padali iz direktnih grešaka, što se dešava nama već cele polusezone, i posle trećeg gola koji je pao u periodu kada je trebalo da mi izvršimo pritisak i da pokušamo da se vratimo u igru. Treći gol je prelomio sve i posle je došao taj period njihove sigurne igre gde su nas čekali, gde smo ušli u nervozu, gde smo izgubili konce i gde smo posle ličili na jedan tim koji nije ozbiljan, i to je ovako dosta loše za nas i za mene kao trenera i za igrače, naravno. 0-3 poraz koji je više nego bolan i nevezano za razliku koja se eto uvećala, iako naš rival nije pobedio. -6 je još i najmanji problem, ima dosta stvari koje će morati da se rešavaju. Ide vreme za podvlačenje crte, kao što smo rekli, tako da ćete sutra u toku dana ili u ponedeljak vidjeti kakvi su rezultati naših analiza. Vidim svoju odgovornost, naravno, ja sam odgovoran čovjek i bez obzira na sve, kada ekipa gubi, ne samo što je trener uvek kriv, nego što ja uvek uzimam odgovornost i smatram i sebe naravno odgovornim, ali kao što je ova konferencija je posvećena ovoj utakmici i ne bi bilo korektno ni prema igračima Vojvodine, prema mom kolegi da odemo u nekom drugom smeru. Zbog toga smo i predvideli sutra ili preksutra konferenciju za štampu ili obraćanje koje će biti u tom pravcu. Ne, bilo bi pretenciozno i nekorektno reći da je posljedica dešavanja u klubu. Ja kao trener sam odgovoran i uvek ću reći da je to posljedica dešavanja na terenu. Nismo iskoristili naše šanse, protivnik je umeo da iskoristi svoje. Golovi su padali u 45. i 46. u momentima kada je to najbolnije. Prema tome, ovo nema veze sa situacijom u klubu, ovo je samo do nas, do mene kao trenera i do igrača. Kad se izgubi 0-3 dan posle onakve najave i posle onoga svega što je trener rekao, definitivno ispada da trener nije pogodio, odnosno da nije efekat onaj koji je bio zamišljen, bar kad su igrači u pitanju. Moje obraćanje jeste bilo i prema igračima i uopšte prema zvezdaškoj javnosti. Smatram da je kao neko ko je došao u momentu koji je bio težak i približava se kraju jednog ciklusa, dakle u najmanju ruku kraju polusezone, da treba da javnost zna neke stvari kada su igrači u pitanju, jer oni su ovako istorano odoljenje i sve njihovo se vidi i gleda. Definitivno kada njihova reakcija bude 0-3 sutradan, definitivno je to potvrda toga da efekat bar na njih nije bio kako treba, u suštini to i jeste najbitnije. Naravno da može. -6 nije velika i nenadoknadiva razlika, ali problema ima dosta kada je igra u pitanju i sva razmišljanja treba da idu u pravcu korekcije koje nisu male unutar samog tima i igre, a razlika je manje više nešto što se stiže vremenom, jer ima 15 utakmica do kraja. 6 bodova nije mnogo, ali kažem 6 bodova iz ove perspektive nije glavni problem. Glavni problem je sigurnost, stabilnost, nivo, sigurnost u toj defanzivnoj organizaciji, tako da ima dosta stvari za analizu. Mislim da bodovi nisu najvažniji. U određenim segmentima je neophodno određeno kadrovsko osveženje, po mom mišljenju, međutim, definitivno period pred nama će dati odgovore i u kom pravcu će se razmišljati na ta sva pitanja. Mislim da ovo sad nije moment da se priča o tome.